vam kažem prvi napad. Ajmo da vidimo da kažu da je tu Dragan Jovo Čičević, da njega nešto pitamo. Srbija neće sedeti skrštenih ruku. Hoćete li da proterujete Srbe? Nećete ih proterati. Dobar dan. Dobar dan, gospodine Vučićić. Ovo nije sramota. Zašto? Ajde, s tog razloga. Htio sam da vas pitam nešto. Šta je problem? Pa ljubazno ću da vas pitam u čemu je problem. Ja ne razumem zaista. Par pitanja, vi ste novinar, valjda treba da odgovorite, gospodine Vučićević. Pa znam, ali mislim da je minimum korektnosti da odgovorite na nekoliko pitanja. Vidite što se dešava. Šta kažete? Dobro, to je nekoliko minuta, nećemo dugo. Hvala vam najlepše. Srbija mora da bude sigurna za sve njene stanovnike. I moramo da vodimo računa o svim njenim stanovnicima. Ma koje vere... Možemo da prođemo samo. Hvala vam. Ček, samo malo. Možemo prođemo samo. Došao sam. Pa nema potrebe da gurate, ja ne razumem zašto to radite. E, ti izazivate incidenti. Ako neko izaziva incidente, ti izazivate. Pa ja ga ne izazivam, ja sam pitao, ali mogu da prođe. Zašto tako? Mogu da budu da god hoću, slobodna zemlja. Šta što su ljudi? Ne razumem u čemu je problem, isto mi sa ljudima. Znači, nikoga niti sam diro, niti sam ugrožavao, niti bilo šta drugo. Pa ne, da potrebe pretite uopšte. Šta? Pa ja da se plašim, ja ne bi došao ovde, nemam nikakav problem, znači nit kome šta dugujem, niti bilo šta. 11 godina sam. Neće, Dragan Jovo Čičević neće da priča, poprilično je nervozan. A ima tu i ljudi koji su iz njegovog obezbeđenja, ovi koji guraju okolo. Ali dobro, očekivao sam da će biti raspoložen bar nešto da kaže, ali dobro, i to je nešto.